Moj manastir, Sveti Jovan Krstitelj, ja bih rekao da je to zaštitni znak Krupca. Predivan, prelep manastir, skoro je asfaltiran put do manastira, tako da je sad sve to mnogo dostupnije i prijatnije. Krupac je u daljini, uskoro ćemo stići, put je dobar, ali je uzan, pogotovo uveče. Nije bezbedno za one koji idu peške ili biciklama, ali tako je kako je, do izvora je put osvetljen, na ovu stranu nije. Ovo je Krupačko polje. Krupac je u daljini, za nekoliko trenutaka ćemo tamo stići.